Zamenik gradonačelnika Novog Sada Milan Đurić je zajedno sa članom Gradskog veća za sport i omladinu Ognjenom Cvetićaninom primio članove reprezentacije Srbije koji učestvuju na Evropskom prvenstvu u planinskom biciklizmu na Petrovaradinskoj tvrđavi. Đurić je naglasio da Novi Sad ima kulturu biciklizma i da grad mnogo ulaže u ovaj sport i način življenja kroz subvencije, infrastrukturu i podršku takmičenjima. Grad Novi Sad je biciklistički grad. Prvi osnovni klub u Novom Sadu biciklistički datira iz 1886. godine. Kultura biciklizma je zasnovana na oko 120 km biciklističke staze, na prostranim bulevarima, na ravnim ulicama i takođe značajna je i podrška koju promovišu biciklizam u gradu Novom Sadu i razne inicijative i udruženja koji promovišu biciklizam kao zdrav i način prevoza u gradu. U Biciklističkom savezu Srbije kažu da je ovo istorijski trenutak i da su se temeljno pripremali za prvenstvo. Mislim da je ovo sada konačno kruna svega onoga što se radilo godinama i došlo je do realizacije evropskog prvenstva u biciklizmu. Još jednom bi se zahvalio gradonačelniku Novog Sada, što je Novi Sad baš taj grad prvi u istoriji koji je organizovao evropsko prvenstvo u biciklizmu. Ovo je veliki dan za srpski biciklizam, ovo je veliki dan za evropski biciklizam, jer pravimo jednu trku koja nikada do sada nije organizovana u ovakvom formatu. Imamo sve dobre komentare i ono što nama ostaje jeste da u naredna 4 dana to i pokažemo i da svi stranci koji su došli iz 35 evropskih država vide kakav je Novi Sad, budu zadovoljni sa našom organizacijom. Ja se nadam da ćemo biti dobri domaćini. Naša do sada najbolja takmičarka je Jovana Crnogorac. Sa ovim je sportom proputovala pola planete. Mogu reći da je velika čast i zadovoljstvo ugostiti ovako takmičenje kod nas, pogotovo u Novom Sadu, odakle i moj klub, biciklistički klub Novi Sad. I jednostavno mislim da ću se trkati u nedelju sa punim srcem i publikom našom domaćom. Evropsko prvenstvo u planinskom biciklizmu održat će se od 12. do 15. avgusta na Petrovaradinskoj tvrđavi. Nadamo se da će naši reprezentativci imati uspeha na ovom nadmetanju.